Dnevni horoskop. 23. dan avgusta 2023. Ovan. Nije najbolji dan za smele eksperimente ili rizikovanje. Mnogo brže ćete postići svoj cilj ako postupate pažljivo i pokazujete promišljenost. Čitljivost u poslovnim kontaktima je važna. Ne verujte svim obećanjima koja ćete danas čuti. Uticaj pozitivnih trendova, koji ujutru nije mnogo primetan, postepeno će se povećavati. Stoga će druga polovina dana biti prijatnija od prve, daće više razloga za radost. A u ovom trenutku je verovatno neobično poznanstvo, koje će igrati važnu ulogu u vašem životu. Bik. Dan je pogodan za rešavanje složenih pitanja. Nećete pogrešiti, savršeno ćete se nositi sa onim što već dugo nije uspelo. Mnogi vaši poduhvati će biti srećni, zahvaljujući podršci zvezda, moći ćete da ostvarite najsmelije planove. Ako vam treba nečija pomoć, sigurno ćete je dobiti na vreme. Doći će i dan da se sa najmilijima razgovara o onome što je svima važno. Biće vas pažljivo saslušani, ispravno shvaćeni i podržani. Odnosi koji su ranije bili zategnuti mogu se promeniti na bolje. Blizanci. Preduzeti. Uradit ćete mnogo ako ne gubite vreme. Sve ozbiljne odluke treba donositi nezavisno, savjeti prijatelja i tuđe iskustvo teško da će vam biti od koristi. Dan je pogodan za učenje i kreativne aktivnosti. Moguće je da ćete pronaći neočekivanu upotrebu za svoje znanje i talente. Kod kuće mogu postojati neki problemi koje samo vi možete da rešite. Neki blizanci će morati da prilagode svoje planove, odlože sastanke ili putuju kako bi se stvari sredile. Rak. Sve ćete stvari shvatiti ozbiljno, nećete čekati da sve samo od sebe ispadne dobro. Ovaj pristup će vam omogućiti da izbegnete greške i rešite nekoliko važnih problema odjednom. Početak dana može doneti neočekivane događaje, neverovatne vesti koje će vas inspirisati, reći na šta da se fokusirate upravo sada. Dan je savršen za sastanke sa prijateljima. Ako krenete na put sa njima, sigurno ćete se odlično provesti. Romantičan izlazak neće razočarati, posebno ako odlučite da ga provedete na nekom neobičnom mestu. Lav. Prva polovina dana će zadovoljiti. Biće zanimljivo, svetlo i inspirativno, savršeno za smele eksperimente i nove početke. Moći ćete da završite stvari koje ste ranije započeli i da preuzmete nešto novo. Mnogi lavovi će imati sreće u financijskim stvarima. Verovatne su profitabilne ponude i kupovine. Druga polovina dana biće znatno mirnija, ali i povoljna. Najverovatnije ćete želeti da mirno provedete vreme, posvetite ga svom omiljenom poslu. Biće korisno zapamtiti stari hobi. Devica. Danas će vam biti posebno lako da zavolite nova poznanstva, da ostavite dobar utisak na ljude koje biste voljeli da vidite kao svoje saveznike. Ne morate ni da pokušavate, samo budite svoji. Verovatno početak prijateljstava ili romantičnih veza koje će vam dati mnogo živih emocija. Treba biti oprezan sa novcem, danas ste skloni nekoj neozbiljnosti, tako da možete potrošiti značajnu količinu na sitnice. Malo je verovatno da će spontane kupovine biti uspešne. Ostatak dana će biti dobar. Vaga. Dan je pogodan za rešavanje važnih pitanja. Ovde možete to da uradite savršeno sami, neće vam trebati pomoć ili savet. A bit će i prilike da uspešno završite posao na koji ste nedavno uložili mnogo truda. Rezultat neće biti baš onakav kakav ste očekivali, ali ipak vas molim. Verovatne su neobične ponude. Ako ih prave stari poznanici, možete se složiti bez mnogo razmišljanja. Pronalaženje zajedničkog jezika sa drugima bit će lakše nego obično. Brzo ćete shvatiti šta možete očekivati od drugih ljudi i kako se najbolje ponašati sa njima. Škorpija. Ne treba verovati prvom utisku kada je reč o novcu ili imovini. Nemojte žuriti da sklapate poslove sa novim poznanicima ili kupujete nešto od ljudi koje vidite prvi put. Ostatak dana će proći dobro. Za rešavanje složenih pitanja, njegova prva polovina je dobro prilagođena.
U poslovnoj sferi će se otvoriti nove mogućnosti i nećete ih propustiti. Kasnije će doći vrijeme za mala putovanja i šetnje, promjenu pejzaža. Biće mi zadovoljstvo sresti se sa starim prijateljima, podelit će sjajne vesti. Strelac. Pokušajte da ne budete nervozni zbog manjih incidenata ili događaja nad kojima još uvijek nemate kontrolu. Ako ostanete prisebni, dan će proći dobro. Ali strelac, koji će na kratko izgubiti ravnotežu, može da napravi nesrećne greške, da kaže ili uradi nešto zbog čega će se kasnije kajati. To će inspirisati i oduševiti komunikaciju sa ljudima koji vas zaista razumeju. Nemojte se plašiti da sa njima podelite svoja osjećanja, recite im šta vas muči. Biće korisno poslušati savete starih poznanika. Zahvaljujući njima, brzo ćete razumeti šta je ranije izgledalo teško. Jarac. Dan će biti povoljan za komunikaciju sa novim poznanicima, ostavit ćete dobar utisak na njih, brzo se slagati čak i sa onima koji su potpuno drugačiji od vas. Biće šanse da obnovite stare veze, da se pomirite sa onima sa kojima ste bili u svađi. Sa voljenim osobama možete razgovarati o teškim pitanjima bez straha od neslaganja i žestoke debate. Biće moguće brzo izaći na kraj sa malim, ali ipak zahtevanim slučajevima. Nisu isključeni novčani prihodi iz neočekivanih izvora. Popodne je dobro za kupovinu. Vodolija. Budite uporni i sigurno ćete postići mnogo. Neće sve odmah ispasti dobro, ali nećete biti u iskušenju da napustite ono što ste započeli. Mnogima će se dopasti vaša odlučnost. Sigurno će biti ljudi koji žele da vam pomognu, a među njima će možda biti i veoma važnih ljudi. Uz njihovu podršku postići ćete mnogo. Međutim, pokušajte da ne radite previše i ne zahtevajte od sebe nemoguće. Ako postoji prilika da pobegnete od briga, opustite se, posjetite neka nova mjesta, pokušajte da je ne propustite. Ribe. Teško da danas vredi računati na lake uspjehe i brze pobjede. Čak i ako radite samo poznate, dobro poznate stvari, morat ćete da se potrudite da postignete željeni rezultat. Možete pronaći pomoćnike, ali je ipak bolje da sami rešavate najvažnije probleme. Dan je pogodan za pravljanje planova, razgovore o njima sa ljudima koji su vas više puta podržali. Nisu isključeni ni prijatni događaji u porodici, dobre vesti u vezi sa jednim od najbližih. Uveče će se pojaviti odlična ideja koju ćete uskoro realizovati.